Mi smo u crkvi više na nebu nego što smo na zemlji. Kako počinje svaka naša molitva? I zašto? Počinje prvo sa Cara nebeskim. Utješite duše istine koji si svuda i sve ispunio, šliznice do bara i život od davuče. Dođi u seli se od nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blaže duše naše. Zašto tako? Pa zato što smo mi nesposobni da se molimo, da smo nečisti, da smo puni misli, razmišljanja, raznih planova i ostalih stvari. Pa onda prizivamo Duha Svetoga da dođe, da nas umije, da nas očisti, da se pripremimo za molitvu. A onda počinje molitva. Svaka uvodna molitva počinje sa Sveti Bože, Sveti Kretki, Sveti Besmrtni, pomeri nas. Zašto? Pa da se setimo sa kime mi to razgovaramo, kome se mi to obraćamo. Pa opet, znači, tri puta, da se čovjek podseti. Znači, Sveti Bože, Sveti Krepki, krepak je jak, Sveti Besmrtni, znači, onaj koji je besmrtan, koji je večan. Sa tim mi razgovaramo. Ne razgovaramo sa službenikom u banci, ne razgovaramo sa predsjednikom opštine. I predsjedniku opštine se lepše obraća. Amin. Sveti Bože, Sveti Krepki, Sveti Besmrtni. Šta je to? Ništa. Tako kad se, molimo se Sveti Bože, smandrljamo tu uvodnu molitvu, mi nismo uopšte ušli u molitvu. Mi ne znamo ništa. A mislimo da smo veliki pravoslavci. Pa onda ide sledeće. Presveta Trojice, pomiluj nas. Šta znači? Smiluj se na nas, na naših grehova. Gospode, očisti grehe naše. Tražimo da nas Gospod očisti, a nečisti nemamo šta da tražimo. Ako smo u osudi prema nekome, ako smo u gnevu, ako smo u bludnim mislima, naša molitva nigde neće da ode. Imaće smrad, jedan, koji će anđeli da sklone. Čim osete taj smrad sklonice, neće to da se popne, neće da izlazi dalje od ove prostorije. Sveti poseti iz cijeli nemoći naše, jer smo nemoći, jer smo nečisti, jer smo nikakvi. Imena toga. I onda, Gospode pomenu, Gospode pomenu, Gospode pomenu. Pa opet, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Sada i uvek i u veku vekom. I tek onda dolazi Oče naš. Znači, ovo je sve bio uvod da bi mi mogli da kažemo jedno Oče naš kako treba. Oče naš, koji si na nebesima. Da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja. Šta to znači? Mi trebamo da se naučimo da živimo saobrazno volji Božoj. A kako ćemo to da naučimo? Pa moramo da čitamo sveto pismo, da čitamo Novi Zavet, moramo da čitamo Psaltir, da polako, što kaže, razumemo šta je, da počnemo da imamo rasuđivanje, šta je volja Božja, šta je u skladu sa voljom Božjom, šta nije. Ovako nama đavo šapuće šta god hoće, mi verujemo kao najveći budala. Kogod je u depresiji, kogod je u tuzi, u brigama, on ne veruje u Boga, nije ovo ličko. Nije ovo ličko. Veruje sve što mu đavo govori, a ovo sve što... Zato što smo drljamo tu prvu molitvu. I ne znamo sa kim razgovaramo. I ne znamo od koga tražimo. Tražimo od svemogućeg, besmrtnog, krepkog, najjačeg na svetu. Nema ništa jače od Gospoda. I mi s njim, što kažemo, od njega tražimo pomoć. A bojimo se da će đavo ipak sve da bude kako đavo šapuće. Pa kako je to onda veruje? Kako je Gospod iseljivao? Šta je govorio? Znači, svakog koga iselio, kaže, vera tvoja spasila. Znači, Hananejka, koja nije jevrejka, znači, došla pa molila za svoju ćerku, pa Gospod kaže, velika je vera tvoja. Znači, i iselio je ćerku, pa iselio onog rimskog vojnika, slugu vojnika, koji uopšte nije u veri njihova. Znači, zato što čovjek imao veru. Što kaže, i ja sam vojnik, pa imam pod sobom vojnike, pa kažem jednom vidi i drugom. Kaže, reci samo reč. Nisam dostojan da uđeš u dom. Prvo, pa kaže, jedno smirenje. Petar, vrhovni apostol, znači,
kada je Gospod napravio čudo sa ribom, on kaže, iziđi od mene, Gospode, ja sam čovjek grešan. A mi kad ljudi kad dođu kod mene, kaže, ja nemam šta ti spavim, ja nemam nikakve grehe. A daj da ti utvrdi napravimo metanio. Jedan je samo bezgrešan, to je Gospod. Znači, braći i sestre, treba da se malo probudimo, da radimo, da naučimo te osnovne stvari, da radimo kako treba. Onda ćemo nadgraditi, to je osnova, to je temelj, to je baza, to je tablica množenja. Kako ćemo da učimo integrala ako ne znamo tablicu množenja? Ako ne znamo kako da uđemo u hram, ako ne znamo da uđemo da tamo se guramo se u hramu. Idemo, ljubimo ikona, a liturgija počela. Ili za vreme evanđelj, za vreme propovedi, nešto tu se mrdamo, donosimo kese, šuškamo, zujimo telefonima, ljudima zvone telefoni, e, treba neko važan da te zove. Pa ko ti je važniji od Gospoda? Da se probimo, braći sestre. Da ne budemo kao ovaj bogatač, sanjamo samo o bogatstvu, pa kad ga dobijemo, onda sanjamo kakva ćemo kola da kupimo, pa da svi kažu, jao, kakva on ima kola, onda sam nosio hiljada i ne znam šta. Ili kakav ćemo telefon da nabavimo, pa da se svi dive našem telefonu. A tamo 100 porodica ne mogu da plate račune, nemaju šta da jedu. Da vidite kako je jutro od 7 do 8 po kontejnerima u Beogradu, samo prolaze penzioneri i traže. Nisu cigani, nisu, nego penzioneri. A mi se puvačimo sa tim parama, kao da su naše. Ništa nije naše na ovoj zemlji. Sve je Gospodin, Gospod ti da vidi kako ćeš da upravljaš imanje. Ti si upravnik imanja. I ako nisi dobar upravnik, ode imanje i sve. Otići će. Tvoje deca i tvoji unuci neće toga ništa videti. Nije ti dao da se praviš važan. Ako ti je nešto dao, dao ti je da pomogneš i drugima. I zato služi i ovaj post. Znači da se jede manje i jeftinije. Pa da se uštedi neki dinar, pa da se da sirotinji, da se da nekome to ne. Da se probudimo, braći i sestre, da naučimo tablicu množenja, pa naučimo osnove dobro, pa da onda postavimo građevinu, pa će biti svima bolje.